Da dobro posluju i manja poljoprivredna gazdinstva, uverili smo se u mestu Maradik. Otac i sin i puno rada, uloženog truda i znoja i danas bogato kravama poljoprivredno gazdinstvo. Ja sam počeo pre, ne znam tačno koliko godina, 15, možda i više, kao dopunski rad uz moj posao u firmi koji sam obavljao, jel da? I tako da od tog dopunskog, evo, nastalo je poljoprivredno gazdinstvo. Tad sam imao dva grla, ali naknadno, recimo, mislim, to je bilo smešno. Išli smo, semenska detelina se tad radila, jel da? Ja i brat od ujaka otišli na vašar i prodajemo. I usput, ajde, jedan stoji pored deteline, drugi aj šeta, prolazimo i naiđemo tako na troje teladi. Čovjek prodaje iz Dobrinaca, čovjek Zoran se zvao, možda još Zoran. I ja ga pitam da mi proda jedno. A ja sam rekao, nikad neću crno-belo staviti u štalu. I tako on kroz priču ovamo, onamo, i nailazi jedan isto kupac, kaže, on bi isto jedan. Pa kaže, aj kupiti i dva. Pa kažem, i tako me nagovori, ja kupim dva. I stvarno sam, dobra grla su bila, to su bile sve preko 40 litara mlijeka, kao junice. Kao junice, i nisam uopšte zažalio što sam krenuo sa tim. Crveni Holštajn je rasa goveda poreklom iz Sjedinjenih Država. Kao rasa je priznata 1936. godine. Intenzivnom selekcijom u poboljšanim uslovima ishrane i nege nastala je rasa specijalizovanog mlečnog smera koja se odlikuje dobrim muznim karakteristikama. U ovom porodičnom gazdinstvu krave daju i preko 220 litera mleka dnevno, a oni ga dalje prosleđuju u mlekare. Možda su simentalke zbog mesa, zbog drugih bolje, ali dobro. Ovo su mlečnije krave i tako da. Kažete, neke su junice osemenjene, već neke su u pripremi? Pa da, pa moramo vršiti remont. Remont koje su stare, koje su za rashod. Mi njih eliminišemo, a uvodimo nova podmlada koji moramo menjati. Uglavnom se otele same, mada gdje se ima i situacija da moramo da pomognemo, moramo zvati veterinara i tako da. Ali tu stvorimo se, tu smo, uvijek nekog ima kući, tako da. Radne snage nema. Obavljamo sve koliko možemo, toliko radimo. U stvari, toliko grla ostavimo koliko možemo da postignemo nas dvojica sami, zajedno sa ukućanima, jel da, porodicom. Kako bi posao bio isplativ, sami proizvode hranu za goveda. Na njivi im je pretežno zastupljena lucerka, ali rade i soju, ječam, kukuruz i raž. Posao je, ne može da se izmeri, to samo ko radi to razume i zna, tako da. Kad vama počinje radi dan, kad se završava, kako to izgleda sve? Pod ceo dan, počinje ujutro od 5, a završava se kasno do 7-8, čak nekad i do ponoći, sve zavisi od posla što radimo. Ogromna količina kabaste hrane, plus ovo što koncentrovane hrane, ali dobro, snalazimo se. Ranije smo to radili u kockaste bale, pa nismo imali s kim to raditi. Pa onda tako tražili smo rešenje, našli smo rešenje tako što smo krenuli sa rolo balama i to nam je sad dosta pomoglo. Iako su im štale pune teladi, iščekuju proleće i veliki broj novih grla. Masa teladi na rođenju je od 40 do 50 kg. Telesna masa krava je do 750 kg, a bikova 1100 pa i više kg. Kako kaže mladi gazda Igor, teladima se najviše raduju deca. Deca su aktivna i jezda su trenutno u školi, ali čim dođu iz škole, izlaze napolje, pomažu nam. Oni to sad još gledaju kao i kroz igru, ali se pomognu, tako da Pretpostavljam da su im najinteresantnije bebe. Tela, da. Mada stariji sin već uzme i počisti ispred nas i tako. Mi samo dođemo malo, još popravimo i to je super. U ovom domaćinstvu u Maradiku nema automatskog čišćenja krava, niti robotizovane muže.
sve se radi manuelno kao nekad. Iako zahteva puno posla, učinak je maksimalan, a benefiti veliki, kažu domaćini. Tri puta dnevno se čisti, pošto ispod krava treba da bude čisto, im treba ipak je to, da ne dobiju, da dođe do mastitisa, upala vimena, treba da bude higijena, baca se kreč u prahu, tako da Boga mi, to je posao 0,24. Baš tako. Pogotovo kod krava. Već kod tova, junadi, svinja, vi naranite bika jednom ujutru podne ili neko rani u podne i uveče. Pa da sad je to sve sistem, prospete mu i koncentrat i date sena i običe da ga opet posle podne isto to uradite i gotovo. A kod krave morate da budete faktički 24 sata da je obilazite i muzete. Bitno samo da ne bude neka velika promaja i tako da. Mada treba da bude svetla i da bude prostorija provetrena, ne treba da se zatvori štala skroz, da ne bi dolazilo isto do upala vimena, upala pluća, jer ne vole veliku vlažnost, na primjer, i vole svež vazduh. Znači tako. Njima ne smeta kada je minus? Ne smeta uopšte. Već je problem kad je 40 stepeni napolje nego sad kad je minus 5. Moja želja pa da nastave da rade. E to sad sve zavisi od mnogih uslova šta li je. Nije to samo da li on željan da radi ili ima tu drugi faktor. Tako da. Za govedarstvo na našim prostorima Holštajn rasa ima veliki značaj, jer se koristi za oplemenjivanje simentalske rase goveda u programima u kojima su forsirane osobine velike mlečnosti i muznosti. Ova rasa dnevno da po 30 i više litara mleka. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.